štampa ovog jutra i nedelju za nama. Prelistamo sa novinarom Filipom Rodićem i istoričarem Predragom Markovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala mnogo što ste ovde ovoga jutra. Hvala vam. Evo, Peđa, najpre za vas to pitanje. Šta je prema vašem mišljenju obeležilo ovu nedelju za nama? Pa ovu nedelju bi obeležilo svakako postavljanje mandatara nove vlade. Vučević je verovatno čovek sa najvećim administrativnim kapacitetom u Naprednoj stranci. On je vodio Novi Sad i ministarstvo vojske, tako da ima zaista... On je vrlo iskusan političar koji je i ono što je naše politici retko, za njega nisu vezani nikakvi skandali i loše priče. Tako da mislim da je to dobar izbor. Bolje bi bio Dačić, ali red je da ipak Napredna stranka ima premijera. Ja se potpuno slažem sa svim ovim što je gospodin Marković rekao do ovog momenta sa Dačićem. Ali, pored toga, ovaj skandal sa prijemom Kosova, takozvanog, u Savet Evrope, to je jedan onako ozbiljno gest kolektivnog zapada koji ozbiljno ugrožava međunarodnu situaciju u ovom našem delu sveta i dovodi u pitanje dalji pravac Srbije. Kako vi to tumačite? Zašto se to sada dešava u ovom trenutku? Pa dešava se zbog toga što se Zapad nalazi u vrlo nezgodnoj situaciji na više frontova, od kojih je jedan pravi u Ukrajini. Zbog jačanja onog što su bili nekada nesvrstani, što se danas naziva globalni jug uz BRICS. I zbog toga što u ovom regionu jedino iza ukrajinskog fronta ostaje nerešena situacija koju žele da što pre reše, zato što je pitanje kako će kasnije moći da reše, da li će kasnije moći da reše. Zbog toga, nažalost, imam utisak da ubrzavaju tu rad na održavljenju takozvanog Kosova. Vratit ćemo se na ovu unutrašnju političku scenu, evo da kažete vi to. Zašto se sad ovo dešava oko Saveta Evrope? Ja sam i juče citirala ovde Dejana Jovića, profesora Fakulteta političkih nauka u Zagrebu i Beogradu, koji kaže da je Zapad odlučio da u ovom trenutku primi Kosovo Saveta Evrope zbog toga što je Srbija nije uvela sankcije Rusiji. Pa znam, to su te tipične kratkovidi potezi Zapada. Znači, sve vreme Zapad pravi greške kad je u pitanju Kosovo. Prvo, Zapad stalno napada Srbiju da nema dovoljnu distancu prema Rusiji, prećutno i prema Kini, a svi potezi Zapada nas guraju od njega. Znači, to je strašno izopačena politika. S jedne strane, oni nas navodno pozivaju u svoje integracije, a s druge strane, rade sve da nas odbiju od sebe. Tako da, ovo što u Srbiji postoji ta lažna dilema da li smo dovoljno zapadno orijentisani, to zapravo nije tačno, jer Zapad je taj koji je odbacuje Srbiju. A nije Srbija tako odbacuje Zapad. Tako da je potpuno ti naši euroforičari i ljubitelji NATO pakta potpuno mešaju šta je, ko je prvi pokretač tog odaljavanja Zapada i Srbije. Znači, ovo samo će Zapad još jednom praviti tu grešku, zar zaista misle da će jedna nedržava Kosovo, znači šta god oni uradili, Kosovo nikad neće biti funkcionalna država i funkcionalno društvo, to je prosto jedna crna rupa. Neće biti dobar partner kao što to možda bude Srbija, koja je ozbiljna zemlja. E pa sad i oni koji kritikuju spoljnu politiku Srbije ne spore da je ona principijelna. Ali evo, kako kaže ponovo, sad vraćamo profesora Jovića, on kaže jeste politika, spoljna politika koju vodi Aleksandar Vučić principijelna, ali principijelno nije uvek korisno. Pa evo sad, kako se pravi balans između korisnog i principijelnog u današnjem svetu? Pa ja u principu ne bih pravio taj balans. Razumem da mora da se pravi. Ali uvek bih birao principijalno u odnosu na korisno, zato što je, kao što je gospodin Marković malo pre rekao, ovo je
kratkovida politika, politika Zapada, i mislim da je taj jurnjava za korisnim i oportunizam koji smo možda čak i previše hvalili kod pokojnog premijera Zorana Đinđića, taj njegov oportunizam je bio uzdizan u nebesa. Taj makijavelizam o kome se govorilo, da. Mislim da, da treba ići drugim putem, i meni se sviđa ovaj povratak morala u politiku, makar on za sada još bio više na nivou retoričkog nego, nego stvarnog, ali da makar neko razmišlja o tome, meni to prija. Evo sad ste vidjeli, i predsjednik je takođe o tome govorio, da je kada je Rusija želela da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija raspravlja o bombardovanju, agresiji koju je izvršio NATO na našu zemlju, da su oni rekli da je to vraćanje u prošlost, da je to arhaična tema, a sa druge strane ponovo će, prema svemu sudeći, na dnevnom redu se naći taj predlog da se zločin u Srebrenici proglasi genocidom. To nije ništa novo. To je isto politika koju Zapad vodi ne samo prema nama, već više od 30 godina, da je jedna prošlost, prošlost koju treba zaboraviti, koja se treba odreći i gledati u svetlu budućnost, a da ima neke druge prošlosti sa kojom se treba konstantno suočavati i koju treba konstantno se samokažnjavati zbog toga, i to je jedan od načina, ja bih to nazvao porobljavanje, jer to nema potrebe za eufemizmima, to jeste porobljavanje. A to je naravno potpuno lično svakog načela, jer ako je to genocid, šta je Gaza? Gaza je mnogo veći događaj, mnogo krvaviji događaj, događaj koji direktno organizuje država. Stravičan zločin u Srebrenici je ipak delo jedne, po svoj prilici, ono što znamo posle 28 godina, jedne odmetnute jedinice i nekoliko komandanata koji su najveće štetočine u istoriji srpskog ratovanja. A zločin u Gazi je delo svih odbrambenih snaga Izraela. Vidjet ćemo kako će to dalje da se dešava. 27. čini mi se bi to trebalo da bude na dnevnom redu, i tu rezoluciju bi podneli Ruanda i Nemačka, i to je interesantno. Paradoksalno, da. Da, da. Potpuno paradoksalno, ali dobro. Evo to, ta činjenica da Nemačka i Ruanda bi podnale praktično tu rezoluciju u istorijskom smislu. Pokojni sarajevski pesnik Stevan Tontić, koji žive u Nemačkoj, i rekao, Nemci su se obradovali srpskim zločinima jer su našli druga u zločinu. I onda su rekli, ne, pa evo, vidite što rade Srbi. Što naravno nije uporedivo, ali zaista Nemci, ako obratite pažnju, prosto jedva čekaju da se dogodi neki zločin pa da malo se umanji ta jedinstvenost i neponovljivost holokausta. I drugih, nije holokaust jedini zločin, već je zločin prema Belorusima, čak i brojčano. Međutim, Belorusi, pošto sada nisu u modi, niko ne zna da su Belorusi procentualno stradali kao i Jevreji. Ali Nemci, naravno, ne znam da li to neka politika organizovana ili prosto spontano čitava njihova javnost, raduje se tome da ima što vi, da ima drugih tih strašnih zločinaca, pa da kaže, pa dobro, evo, jeste holokaust, ali ima, evo ih Srbi, evo ih Huti u Ruandi, evo ih... E sad, za Jevreje ne smiju. Da. Za Jevreje ne smiju. Oni su izviždali našeg Žižeka u svojim knjigu u Frankfurtu, što je nazvao zločin u Gazi strašnim zločinom, a Jevreji su za Nemce nedodirljivi. Tako da to je još jedan paradoks njihove politike. Ja Žižeka nikako ne bih mogao da nazovem našim. Pa mislim, bivši Jugosloven, to se radi u Beogradu, to znaš. Znam, ali Slavoj Žižek je filozof koliko je to i Bernard Henri Levy, i prati baš tu liniju. Malo je pametniji. Pametniji, duhovitiji. On ima te fazone kafanske koje je možda pokupio baš u Beogradu. Ali evo sad čovjek poziva na naoružavanje Ukrajine nuklearnim oružjem, što je stvarno
To čak ni Bernard Ani Levi, nije ni njemu palo na pamet. A dobro, to je kad čovjek suviše dugo se navikne na odjek svojih reči, pa onda gleda da šokira što više svoju publiku. da. Cirkusant. Hajde da se vratimo na ovu unutrašnju političku scenu. Kako vam izgleda sada taj, evo, sve više i sve češće čujemo, izgleda da će to da bude i njihov zahtev od opozicije, od dela opozicije, odnosno Srbije protiv nasilja i Nade. Oni su praktično sada jedinstveno nastupaju. Oni kažu nećemo izbore ni 2. juna, hoćemo da se lex specialisom ti izbori pomere, budući da je posljednji rok zakonski za održavanje Beograda izbora 2. jun. Oni traže lex specialis da se to odloži na do jeseni. Kako to vidite? Da vidimo ova istraživanja, objavio je jedan dnevni list. Vidio sam to istraživanje predno 4-5 dana. Bilo mi je vrlo, vrlo zanimljivo i pomalo neočekivano. Ali ja imam utisak da taj deo opozicije, to jest sad imamo samo prozapadnu opoziciju i nema praktično više ove druge, da oni priželjkuju izbore kako je bilo ovo glasanje za Evropsku uniju, za pesmu Eurovizije, da narod glasa, a da Kvinta odredi pobednika. Tako da dok Kvinta ne bude bilo u mogućnosti da odredi pobednika, oni će tražiti odlaganje izbora. Nekako mi je to potpuno jasno i ljudi nemaju šanse. Mislite da su i oni, kao što je rekao i predsjednik, da su gledali ta istraživanja i da čekaju neki trenutak u kojem će se u tim istraživanjima pojaviti da bi oni mogli da pobede? Pa čekaju eventualno neku ponovnu tragediju koja bi mobilisala narod na eventualno nekoj njihovoj strani da se desi ili nešto. Nadamo se da to ne čekaju. Pa možemo vi i ja da se nadamo, ali imam utisak da je to tako, jer čini mi se da su od tada sam možda malo pažljivije pratio njihov retoriku, svaku tragediju su gledali da iskoriste. Šta god da nam se desilo. Čudi me da još nisu, mada čujem na jednoj luksemburškoj televiziji, ja to stalno gledam, sad je problem što policija ne saopštava detalje o ovom, kako se zove, incidentu, zločinu ili šta je već u pitanju, to ne znamo. Kritikuje se policija što ne saopštava nikakve detalje, a kada smo imali ono možda preterano saopštavanje detalja, onda ni to nije valjalo. Stalno se gleda da se zaista nešto iskoristi. A taj blok, nazovimo to mirovnih profitera, njima već decenijama što gore to bolje, što mogu oni gore izvršiti da napišu o Srbiji, to će više novca dobiti za popravljanje Srbije. Opozicija ima problem sa lojalnošću svojih pristalica. Recimo, jako je neobično da oni ne mogu da navataju nekoliko hiljada ljudi da kupuju opozicione medije. Znači, tu nešto nije u redu. Aha, mislite da kupuju ove novine koje... Da, nekoliko opozicionih novina i sad ima jedan novi Nedeljnik. Izgleda da oni imaju minimalne tiraže i zavise od stranih subvencija. Sad problem sa stranim subvencijama je da ipak to ima skriven interes nekih stranaca. Tako da to nije dobro ako se čitava opozicijna medijska scena svodi na strano finansiranje. A oni treba se zapitaju kako to da neće više od 2-3 hiljade ljudi da izdvoji 100 dinara za... Znači, prosto ni novinski program im nije kvalitetan, pa izgleda ni politički. Evo, ta istraživanja ovako pokazuju da trenutno, sad je ovde zajedno su, je Pokret za narod i državu Aleksandar Vučić da bi osvojio 47, Srbija protiv nasilja 34, Srpska koalicija NADA 6, Pravi mi Branimir Nestorović 9, Dosta je bilo i Boris Tadić 3,
pokret Mi glas i narod, ovaj drugi ne vidimo ovde koliko su njima dali mandata. Evo, tako to izgleda. Da li je za vas sada potpuno izvesno da SPS izlazi zajedno na ove izbore sa SNS? Pa, trenutno to nije loše rešenje, zato što postoji ta velika podela na dva bloka i tu nema smisla rasipati glasove. Iznenađujuće je mnogo da, kao i obično, doktor Nestoroviću se daje 9%, ali s obzirom da je uzeo 7 u Beogradu na prošlim izborima, to nije nemoguće. Tako da, to je šteta što se naša politika svela na te crno-belu veliku podelu. Bilo bi bolje da ima više boje u politici i da onda bi mogli da se rade i razni kompromisi, i ovako kad se svode na binarnu tu situaciju, to onda je bolje ukrupniti na obe strane glasove. Kad se reče o tim izbornim uslovima, govori se o biračkom spisku, govori se najviše o tome da se zabrani Aleksandru Vučiću da lista nosi njegovo ime. Pa šta mislite tu, da li ima prostora? Videli smo da ćemo kontrolisati ove prijave, nove prebivalište i slično. Pa dok se oko biračkog spiska još nešto može i reći i razumeti da tu zaista postoji neki problem, ali to je problem, ja bih rekao, univerzalan. Birački spisak nije naš specifikum ni na koji način. Što se tiče naziva liste i toga da li će se ime Aleksandra Vučića na njoj nalaziti ili ne, a mislim da je to veći problem za opoziciju od biračkog spiska, jer to koliko Vučićevo ime privlači birača ne može toliko da ih se odštampa, da tako kažem, na biračkom spisku. Mislim, slažem se sa Peđom da je u ovom trenutku, nažalost, ukrupnjavanje jedna potrebna i poželjna stvar, i kao što rekoh malo pre, onako usput, da ne bih video Dačića na mesto premijera, volao bih da zadrži mesto šefa diplomatije, jer imam utisak da je on taj posao odlično radio sve vreme. Za vreme njegovog ministrovanja smo imali i najviše ovih povlačenja priznanja te sakate nezavisnosti Kosova i tako dalje. Tako da mislim da, zadovoljan sam zbog toga što vidim da će se ta saradnja nastaviti i da ćemo imati jedan onako dosta monolitan blok na jednoj strani i jedan sve monolitni, i to me raduje jer se odvaja žito od kukolja. Kako vam mediji izgledaju u ovom prethodnom periodu i ovo predizborno vreme? Kako se dele? Šta vidite tu kao glavnu tu liniju razdvajanja? Mislim, možda je ukrupnjavanje to najpre došlo upravo u medije, pa je utisak da su neka dva bloka postoje. Onaj koji predvodi, onaj opozicioni i ovaj naklonjeni vlasti. Pa mediji bi morali malo da se upristoje na obe strane te političke podele. Prosto ne znam kako to da se izvede. Probleme sa medijskim tim lošim jezikom ima i Amerika i Britanija, mnoge zemlje, naročito Amerika. Tako da bilo bi dobro da se medijski, što bi rekao naš narod, diskurs, da bude upristojen i da se izbjegavaju uvrede, insinuacije, gadosti i te stvari. Ta polarizacija i u medijima, koja, da li sad ona prati ili prethodi političkoj polarizaciji, to je već pitanje, ali ona je svojstvena za društva koje se nalaze na prekretnicama i koje se nalaze, da tako kažem, na nekoj liniji razdvajanja. U Hrvatskoj, koja je, da uzmemo primjer Hrvatske, koja je potpuno stavljena pod kontrolu, medijska scena je dosta uravnotežena, ali baš kao što je Peđa pomenuo, Sjedinjene Države, koje poslednjih koliko, jedno 7 godina iskaču iz one kolotečine, iz uobičajenosti, da se pojavljuje
jedna nova snaga. Tu vidimo da su se i mediji polarizovali, da je počelo da se pojavljuje to zaoštravanje i neprimereno, rekao bih, izveštavanje. Što govori ponovo da to nije samo u Srbiji, da ne može da se kaže. Evo na primjeru, recimo, o tome se dosta pričalo i mi smo juče ovde veliki deo ovog dela razgovora posvetili tome. Jeste ta priča o Dinku Gruhonjiću i generalno o tom festivalu Rebedu, pa smo onda pričali i o drugim izjavama koje su tamo date. Ova konkretna, ti delovi te tribine, to nije ovogodišnji taj festival, nego prošlogodišnji. I evo, mediji su se na neki način i tu podelili. Oni koji kažu da mi stojimo uz Dinka Gruhonjića što god on govorio i oni koji kažu ovo je nedopustiv govor mržnje, mi podržavamo one studente u Novom Sadu koji traže da on dobije otkaz na fakultetu. Potpuno je sve jedno da li se radi o ovogodišnjem snimku, prošlogodišnjem snimku ili da vratimo 20 godina unazad, ne znam da li taj festival postoji, ali to je potpuno sve jedno. Dinko Gruhonjić i jedan broj ljudi njemu bliskih i pogleda, a i ovako bliskih, to rade već dugi niz godina. Oni ne mogu ni o vremenu da govore, a da ne napadnu Srbiju, Srbe ili već šta. Izveštavanje ovih medija je takvo da meni je upalo u oči to da oni sad prave razliku među studentima, da više ni studenti nisu studenti, nego imamo oni koji su demonstrirali pod okriljem prozapadne opozicije su bili studenti Divni budućnosti i tako dalje. Ovo je sad militarizovani, samoproklamovani studenti, studenti za koje nismo sigurni da su studenti i tako dalje, iako su s ove strane bilo dokazanih primera vođa njihovih koji sa fakultetom veze nemaju. Takođe, sad se zamera policiji što nije intervenisala i oslobodila Filozofski fakultet u Novom Sadu od tih samoproklamovanih, militarizovanih studenata. Kako to policija dozvoljava jednu blokadu, kako dekan tog fakulteta, gospođa Sekereš, je rekla da se sa njim, kako razgovarati sa nekim ko postavlja ultimatum. S druge strane, imamo konstantne ultimatume ovih studenta, imamo konstantne njihove blokade od RIK-a do Ministarstva za javnu upravu i lokalnu samoupravu i tako dalje, da ne nabrajam, to je sve bilo u redu, ovo nije. Ponovo se javlja iznova i iznova jedna ista stvar, da postoje dvostruke aršine, da postoje dvostruki standardi, da su jedni, ako su naši, dobri, ako nisu naši, nisu dobri. Dinko Gruhonjić, koji je inače jako moćan čovek, ja bih rekao, je definitivno njihov, a nalazi se u opasnosti. Imam utisak da je država konačno odlučila da reaguje na njegov govor mržnje. Tako da ne iznenađujemo uopšte što su se upregli da ga brane i mislim da će ga braniti na svaki mogući način. Juče su i Nataša Kandić i Marinika Tepić, Srbija protiv nasilja, govorili o tome da država zapravo vrši hajku i da dozvoljava to što da se njemu preti. To je zaista, znači, on je čovek profesor, ima najveći mogući položaj u državi. Jer možete da zamislite da hrvatski novinar dođe na neki festival u Srbiji da pljuje po Hrvatskoj tako. Ili Sarajeva novinar. Ili, ne daj Bože, iz Prištine. Jer možete zamisliti hrvatskog novina koji tako pljuje po Srbiji kao što pljuju Sebahudin Gruhonjić, ta Valjevska vojvođanarka, Lalić i tako dalje. Feralovci, koji su navodno liberalni, oni nikad ne pljuju Oluju, recimo. Nikad nećete čuti napad na Oluju kod najkritičkijeg dela. Da li bilo ko možda zamisli da dođe, kao što vi kažete, hrvatski novinar i da recimo kaže da treba katedrale, da bi trebalo katedrale pretvoriti u pabove ili da dođe neko iz Sarajeva ovde u Beograd pa da kaže da bi džamije u Sarajevu trebalo pretvoriti u pabove? U pečenjere za krmetin. To je otprilike ta vrsta uvrede. Ne, ali to je možda i dokaz jedne suštinske demokratičnosti našeg društva. Znači, Dejan Jović, koji zaista nije nacionalista,
nije imao posle 90. godina u Hrvatskoj. On je faktički izbjegao iz Hrvatske. A ovaj čovjek je profesor sve vreme. Izbjegao u Srbiju. On je izbjegao u Srbiju na početku rata iz Bosne i Hercegovine. Znači, u tu zlu klerikalnu, klerofašističku, što bi oni rekli, Srbiju, koja mu otvorila vrata i srce. Hvala Bogu, kao i svima. E, to je ta razlika zbog koje sam... To jeste malo neprijatno da neko pljuje po vašoj crkvi i to u neprijateljskoj sredini. Pa evo recimo Boris Dežulović koji je vrlo duhovit novinar. On u našem listu, naše Srpske zajednice u Zagrebu, pljuje patrijarha Porfirije. A mi mu dajemo platu. Mislim, mi, Srpska zajednica. Mislite na oni Pupovčev novosti? Da, da. Na to? To su list Srpske zajednice. Recimo... Ovdje se sad mnogo govorilo. Ja sam juče pustila ceo taj minut. Naravno, Dinko Ruhonjić kaže da je on bio satiričan, ironičan kad je pričao o Dinku Šakiću i da nije mislio da ga hvali, da nije želeo da ga hvali. Juče sam čak vidjela i u opozicijnim medijima nije on rekao da je dobio ime po Dinku Šakiću. Mislim, niko to nije ni rekao da je on rekao. Mi smo pustili snimak u kojem on govori na taj način na koji je govorio. Znači, robio bi čovek koji napravi šalu u Evropi za Adolfa Hitlera. Dado Topić. Dado Topić koji inače voli Beograd. Znači, to je jedna misterija kako Dado Topić dobije Adolfa. Ali nikad ne biste mogli da zamislite da Dado Topić pravi šale s Adolfom Hitlerom. Da. To je, čini mi se, što se tiče te same izjave. Bilo je drugih izjava i tekstova, jer mi smo juče čitali neke od njih ovde. Njegov svaki tekst je takav. Ali što se tiče toga, nekako mi se čini da je zaista neprimjereno i šaliti se sa tim. Toliko je. Ja mislim da je to sve neprimereno, tako da uopšte da pravim razliku između toga, te šale i nekih drugih uslovno rečenih, da sve može da se kaže da se šali. I za ono, kako je rekao, za ono decu na limanu što se igraju, sline balave. I to može da bude šale. Da bi, nema sumnje, završili ono... Ma samo da stane, da ne produžavamo tu rečenicu dalje. On je za decu koja se igraju na livadi, kako god da se igraju, rekao sline balave, to... neko od te dece je možda danas njegov student i možda neko od te dece potpuno s razlogom na onom filozofskom fakultetu. Da, meni je više to kad kaže da bi oni bez sumnje uzeli puške i dovršili pokolj koji su... To je tek katastrofa, ali kažem vam, ne moramo uopšte da produžavamo rečenicu, samo da se zaustavimo na tome, to je već potpuno nedopustivo, kao što vređa i onu malu Pavlinu sa Kosova i Metohije, kao što su se obrušili, ne znam, na Breskicu ili na koga već. To su dozvoljene mete i nad njima se može raditi što god hoćete. Da, zašto u našem društvu ne postoji to neko saglasnost o tome šta jeste zaista govor mržnje i šta je nedopustivo, kogod to izgovorio? Kod nas je ta polarizacija očigledno takva da mi ne postoji taj konsenzus oko toga da se kaže, pa čekajte, ja mogu nekoga da volim, da poštujem, da se slažem sa njim, ne znam, u ovome ili onome, ali ako takve stvari izgovori, onda se kaže, to stvarno nije u redu. Pa... Ima jedna doza... Pa i među političkom elitom. Ima jedna doza nedostatka lojalnosti državi. Prosto deo ljudi živi u 90. godinama, kad je posle Jugoslavije. Jer videli ste, on kaže, mi smo ostali jedini u Srbiji. Ja dolazim iz Vojvodine, mi smo, nažalost, ili tako nešto kaže, ostali... On došao u tu Srbiju, isto koji ne jedin sredini. Ali u 90. ono što je neobično je ostala opozicija. Znači, Zoran Ćirjaković ima jedan zanimljiv članak o Vučiću 1.0 i Vučiću 2.0. Vučić 2.0 je veoma drugačiji od Vučića 1.0 iz 20. veka. Prema tome, opozicija je ta koja imate zamrznut od 90. Prošlo je 30 godina od 90. godina i sad je drugo vreme. A deo opozicije i te scene pomalo srbomrzilačke je ostao u tom vremenu.
Evo sad sam pred kraj da vas pitam, da Milorad Dodik dolazi, bit će naš gost u 10 sati. Videli ste te njegove izjave o tome da je dobio informaciju da će da bude uhapšen i da mu prete da će pucati na njega ukoliko njegovo obezbeđenje bude pružilo otpor. Sad iz nekih medija u Sarajevu možemo da čujemo da je reč o toj nekoj NATO jedinici koja bi mogla zaista i da ta pretnja nije, da to nije, da nije nerealno. Da, da, da bi zaista moglo tako nešto da se desi. Pa kako vam to izgleda? Pa mi smo imali već te situacije otvorenog lova na Srbe i kada su organizovana hapšenja nekih Srba i kada se na njih pucalo bez obzira na to da li su bili čak i sa decom u kolima. Tako da me ni ovo sad ne bi iznenadilo. Kao što zaoštravaju situaciju na drugim poljima, pominjali smo malo pre taj Savet Evrope i Kosovo i Metohiju, tako vrše pritisak i na Republiku Srpsku. Prosto sad su iz ovog ili onog razloga procenili da je trenutak za rešavanje pitanja koje smatraju otvorenim i potpuno su posvećeni tome. Ali razlog za optimizam je čvrstina Republike Srpske. Oni tamo ne mogu da nađu tako lako kvislinge. Znači, Republika Srpska, nijedan političar za sada se nije našao ko bi izdao interese svog naroda. Tako da, šta god da se desi, zapravo je taj potez glup. Oni će time samo da dodatno otuđe Republiku Srpsku i od Visokog komisarijata i od takozvane centralne vlasti u Sarajevu. Juče je ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Verujem da većina građana u Srbiji ne zna ko je ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine, ali on je rekao da bi Aleksandar Vučić trebalo da podrži donošenje rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama ako misli dobro Srbiji i Srbima u regionu. I da ode ponovo da ga kamenuje. Jer bi se tako skinula tako. I da ode ponovo da ga kamenuje. Nemam šta da dodam. Treba da podrži, to je ta logika. Treba opet da ode da ga kamenu. Pa ne, što se toga tiče naša država, zaista, ja mislim da nigde nije više osuđeno ratnih zločinaca nego u Srbiji. U Srbiji je osuđeno više ratnih zločinaca nego u celom regionu zajedno. Nijedan ratni zločinac nije osuđen na Kosovu. U Hrvatskoj nešto malo, u federaciji nešto malo, ali Srbija zaista, ako se neko, što bi rekli, suočio s prošlošću, to je Srbija. Ne znam šta bi više trebalo da uradimo. Da. Kako vi vidite generalno to što se ta, da tako kažem, elita u Sarajevu i u Zagrebu u toj meri bave Srbijom, gotovo na svakodnevnom nivou? Kod nas nije tako. Ja mislim da je koren tog problema što su oni svoj identitet izgradili na negiranju srpstva i zbog toga su i dalje, ja bih tome dodao i onaj deo Montenegrinske Crne Gore. Prosto to im je, njima je to polazna tačka oko koje se sve vrti i zbog toga. Sad ima i drugih stvari. Činjenica je da je Srbija najsnažnija, najveća država u tom regionu, ne volim tu reč nekako. I zbog toga se sve isto vrti oko Srbije. To mi je nekako potpuno, najteže objasniti očigledno, meni je to nekako skroz očigledno zbog čega je. Pa Srbi se ne bave njima što su Srbi pomalo megalomani. U našim vicevima nema tih narodića. Koju vicu ima? Amerikanac, Srbin, Francuz i Rus. Znači, to jeste malo megalomanski, ali nama, većini Srba, zapravo to je nešto ispod radara, kao šta misle ljudi u Sarajevu. Ja ne mogu da zamislim da nekog to zanima. A oni su nekako fokusirani, nekako usmereni ka Beogradu? Pa, na šta da budu usmereni? Prosto, nije to baš... Mislite da je prirodno, jel? Pa ne, mislim, meni je najsmješnije, ima neka knjiga ozloglašena, Filozofija Palanke. I sad dođu ljudi iz Podgorice i Sarajeva i govore o palaničkom mentalitetu Beograda i Srbije. Sad, iz tih vele gradova, zaista je malo komično da oni nama govore. Dobro, to je i gore pomenuti ovaj, kako se zvaše, novinar iz Ferala, što je pisao o Beogradu kao Kasabi. Boris Dežulović. Da, a oni dolaze sa Manhattana svi.